Ajde da vas pitam samo, šta, idemo redom, šta je ovo? To je lucerka. Lucerka? Da. A šta je ovo? To je, kao što se vidi, korov sad na toj parceli. Verovatno je tu bio ili izvađen crni luka, krompir, beli luka i ostaje sada korov. Koji je umeđu vremenu porastao jer luka i beli luka smo vadili još u avgustu. A gde je to lucerka? A evo je, da. Ovo je lucerka. Ovo je zelena površina, ona tamo zelena. A ovo tamo je izorano sve? A iza... Izorano, pa iza izoranog vam je lucerka, da. A ovo zeleno što se vidi iza izoranog? Iza? Da. Je li isto lucerka? Ovo je veliki prostor. Pa to je veliki prostor. Tu će sve pšenice izgleda, a? Pa... Ne, ovo što je izorano, moguće da će biti pšenica, sad ja ne znam. Pa, i radili su i pripremu za kukuruz koji je stigao, izorao je da bi promrzlo u toku zime i na proleće će biti setva kukuruza na nekim tim izoranim parcelama.